De koji ti je vrag? Što si retardirana? I pas drugari, dobrodošli u novu epizodu Minecraft UHC Rana na PlayPQ frrrr serveru. Pošto vi ovo dosta volite da gledate, a ja obožavam da igram iskreno više nego velik UHC, tako da našli smo se na pola puta. Aj, brate moj, kad nisam igrao ovo, poželio sam stvarno, ček da napravim ove stvari. Gdje ima ovak šuma ide, ovak šuma, ne ovak, ovak šuma. Evo krava, fantazija, fantazija, idemo, evo ovdje neki kiv. Malo negdje diamonda, šta je ta? Vidrovina, da ću moj skočit, hoću. Koji sam ja kretin, da napravimo sebi prvo ovo. Tako da, drugar moj, pričat ćemo malo o spektralu, šta se to sve izdešavalo i kak je se to, ja ne znam, moram vam objasniti, znači, moram. Pošto znam da sam konjina ispao veća nego tamo na Minecraftu, tako da, kao prvo nisam konja znao da zajašim, sad znam, znači, ja sam zaboravio potpunosti kak se konj jaši, tako da ispao sam ja veći konj, ali ne vezi. I nisam kožu našao, jebem u Titu, zaboravio sam da se može koža dobiti od... Šta je? De koji ti je vrag? Što si retardirana? Zaboravio sam da se može koža dobiti od konja i zečiva, kučića i mačića, šta ja znam, brate, više, tako da... Grčka, druže, grčka, znam da nisam znao konja uzeti, treba golom rukom, ali jebi ga kad sam zaboravio, na kraju mi pameti. Pošto svaki UHC koji igram je na 1.7 verziji i samo mi je spektral na 1.8, tako da, eto vidite, znači dešava se najboljima. Moramo dole malo da uzmemo ovoga... Ne! What the fuck, koji feel, daj da geplam odmah. Oh my god, ima tam golda. A htio sam iron da uzmem, jaj bože. Uj majko, ajde ga ovdje. Nisam uzeo ništa bukvalno, nisam uzeo kako treba, znači ovo je krenulo sve naopako, jedna diamonda. Uj ja. Napravi Byron pickax, to, tako i kofu za vodu, ekstra. I da drugari, fali nam još samo malo za 3k, jevo te život, ne mogu da vjerujem. Koji ste vi kraljevi, moram pokupiti diamonde, ne pa, oj bože šta ja radim. Ovdje još dajmo onda lol, ekstra. Čujem vodu ovdje, super. Negdje se još gore dajmo onda vidio, ja mislim. Eno ih pa da. A šta ti je, čovjek je čava, znači sve zna. Tako da, sam vas nešto hajpovan, igra mi se plus ovaj UHC Run jer ga obožavam, tako da. Ono, znate, tu ga se sve sastani kako to ide. Ovako, napravit ćemo prvu diamond pickax. I onda ćemo napraviti sebi sharpener, sada napravit ćemo sebi chest plate. Da imamo neki armor za svaki slučaj. I daje ovo ovdje, ovoga. Lapis lazulija, idemo. Oj bože, imam samo 3 srca, moram se vratiti po šećernu trsku. Joj, hljebe i bože, evo je. Barem nešto plus ovdje je voda, aj. Samo 3 jabuke, ja moram još jabuka se nafatat uz put mi, ajde. Uj, hljebe i bože, kako mi krenulo, nikako. Ok, sad trebamo dosta sebi jabuka nabaviti, tako da... Aaaa, mi se nešto igra, ovo nema te pojma kako mi se igra. Jo, baš nisam dugo igrao UHC, nosop igram UHC, neki... I tako to. Problem je što ne znam kako se potovi pravi, ako sad kad neko napravi strange, u mene odere ovdje, jer mu ja ne mogu ništa. Da meni goli, moram još jednako ugeplat, pošto sam bio opet spao kad sam kretin veliki. 12 ovih, mislim da je dosta. Ajde hvatat ću još malo. To je to. I ovo još. Opa, višta jabuka spalo, 20 jabuka, znači 20 headova, super. Idemo da se vratimo dole u onaj ravin, pošto sam vidio mineshaft. E sad, gdje sam ja njega? Eno tamo, znači. Malo sam izvirio. Malo sam izvirio da se vidi dobro. Opa, evo dijamanata, brate moj, još gledam gdje su.
Oh my god, valjda ću imat za barem za... za enchanting vukte. Ajde, odmah ćemo napraviti enchanting da se ne zajebavamo. Obsidian. Ne, tu nije tu obsidian, joj baš. I book. Ali kad se ja sjetio prvu book napravo, tu bilo ekstra. Dva buka, dobro, dosta. To mi niš ne treba. To je to, liko već ginu. Ekstra. Tako. I napravit ćemo sebi kapicu. Može. Polako sebi, polako sebi pravim armor. Ovo mi smrdi na dosta dobar. Kjev, ajde brate. Ovako da imam jedan sword za svaki slučaj. Ako nas neko napani, da mu možemo uzvratiti udarac. Opa, randomiš, vidi šta je dijamanata, jeee, opa, vidi, vidi, sve se nema, prema sebi lege, budemo zajebani, opa, evo ga. Uzemo sebi još Arne 7, napravit ćemo anvil, da spojimo tu, tako, nemoj me zajebavati, ovako to ide, i... Ovo, sharpness 2, jej. Mogli bi se enchantovat. Da vidimo. Ništa. Dobro, protection. Projektal, ništa. Projektal. Fuck me, brate, kako ovo? A vidjet ćemo ovdje protection. Protection. Protection jebote, koliko moram levila dat, a šta ću? Ajde stavit ćemo ovdje Feather Falling, nema vezi. Uzijet ćemo anvil, spojit ćemo ovo dvoje. Ajde, pošto se ovdje lako levili dobijaju, pa ajde reko. Nema vezi, dat ću toliko levila, iako ne bi, inače. Fuck, nemam levila više, joj šteta. What the fuck jebote. Evo golda. Svako kom treba 10 levila za slab 4. Uj jebote. Slab mi je, veoma mi je slab healing, ali jebi ga. Valjda ćemo sword barem dobar imat. Problem je što ja ne znam počne kako se pravi. I brate, ja sam gotov. Maja. Evo golda, evo gold mi treba, gold mi imam dosta apple-ova, ali nemam golda. Evo česta, lol. Dva dijamanta, haha. Easy peasy. Ja mislim da sam ga na drapenzi sad. Nisam skupio 10 levila. Znači, ez brate, ez. U stvari imam još... Oooo, je slab healing, ma ne brate, ja sam gotov, evo lika, evo lika. Dobro, barem je ostavio rod da napravim. To je tu, oh, sad ga mogu fightat, brate moj. A dobro, ja sam dead ovdje kako već, pošto lik napravi strange 2, a mene nema. Znači ja ne postojim, jebute. E tako. Ene, moram ja zajebat se. Aaaa, moram upt ovoga, ako ubijem ovoga znači dobar sam. U šta je vam likova. Joj brat, aaa vid ovo i... What the fuck. Ima i ovaj full iron. Skoro da je full iron, ali možda njega mogu ubiti. Mislim, mogu 100%. Lik je ovako lul. Dva srca. Ajme, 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 ajme. Ale, bote, ti to lik ima.
Fuck, brate. Dođi, dođi vam. E, žvaljo, žvalja, vi mene smislio. Budalo jedna, imaš... Lik ima... Što onaj... Fire aspect book te... Vidiš. Ovdje mogu neki clean da bude. Oh. Kako sam mu sam zajebane hitove dao. To je to. Problem je što ovaj dolazi na clean up, žvaljo, žvaljavi. Ali ima vode, ne sihiram se, a za vodu ba. Po, veliki dead, veliki dead, nema vjerojatno healinga više. Vat, ne mogu ga udarim, kako? Vat? Šta je ovo? Šta se ovo sad izdešavalo, brate? A, koja glupa, zna se, 6 još ostalo, ali ja sam ovdje garant dead. Maja. Malo da ga spamujemo. Hvat, lik je previše low. Aj! I koliko je lik low? Vratno healinga ima. To je to, brate. Joj. Sharp 4, šta ti je? To je tu, opa, sve protection 2. Koji kraljevi. Ovo evo healinga, tu mi je trebalo. Imamo ovdje ovu, da mu malo postavimo, da se malo bašći. Ja obožavam TNT, znači trebao sam ubijat creepere za TNT, pošto je, to je stvarno fantastična stvar, jebute. Znači, baš ono ekstra. Sad se bojim samo da liko nema iz trench, ništa drugo. Znači, ja još jedan lik ostali, hopa. Ovo će biti veoma zajeban win. Tako da... Sam ja ne znam gdje je on. Hopa. Sad švi TNT-a, druže, kako se postavlja. Brate, skoro mu ništa nije ni skinlo. O, pa ti si dead, aj, pa ti si dead. O, brate, uspio sam da snim, GG, my friend. Lik je bio dosta love, ja sam full pro 2 bio jebote, a kako sam bio krenuo, dobro i kako, sam pobjedio. Ništa drugare, to je bilo to za epizode, ja znam da ste uživali. Ostavite like, još nam malo fali do 3K, ja znam da ćemo uspjeti, možda čak s ovim klipom, ne znam. To je sve do vas, mi se ćemo u sljedećoj epizodi i čao.